par pitanja sa Instagrama i vidjet ćemo šta sve ide. Ovo je emisija uživo, nemam pojma ni ja u kom će smeru otići. Idemo ovako, Vendi. Kako voli ovaj pogled, brate, jednači. Da. Bilo je pitanje kad ćeš izbaciti neku novu pesmu, ali... Upravo je. Upravo smo izbacili večeras, da. Šta pomisliš kada gledaš videe sa svojih nastupa? Sa nastupa? Pa uvek pomislim da može bolje. Pa dobro, to je... Ja sam osoba koja ima... Perfekcionista. Tako je, da. Uvek neku zamerku, prvenstveno prema sebi. Uvek može nešto bolje. Isto, isto, da. Da li si udata? Pa, o privatnom životu ne pričam, ali naravno da imam porodicu. Ali baš želja mi je i težim ka tome da razdvojim od prvog trenutka, od kada sam krenula da se bavim ovim poslom, svoju, kad nisam imala porodicu, svoj intiman život od javnog života. I ako ne pitaju Zdravka Čolića i ako se ne bave sa njim, i ako on to vešto i uspešno krije, i treba da krije, zaista, jer čovjek na sceni je jedno, a van scene ulazi u domen onoga što se zove lično, tako da... Da, ali ti u današnje vreme ba realno, da Zdravko Čolić je živao pre 100 godina ono kad je peo, ali sad, na primjer, današnje vreme, mislim, realno, današnje vreme ti ne možeš pored interneta i kamera i svega, realno ne možeš da sakriješ. Ima još jedna stvar, a to je da su ljudi ranije bili pametniji nego sada, a ako ćemo tako i kulture su... Više su se družili. Ne, kulture su bile pametnije. Drugačije vreme, Bajo. Sad izopačeno sve to. Ali i mi živimo u ovom vremenu, znači u vremenu društvenih mreža. Prema tome ja da hoću, ja bih to forsirala. Za mene je bespredmetno da se porodica forsira. Ne treba se forsira, ali ne možeš ti, ti kad dođeš do nivoa, Bajo, kad ti ljudi, neki ljudi koji te prate su opčinjeni tvojim likom i delom. Ali zato sam navela Zdravka Čolića kao najveći. Vendi, ne svađaj se sa mnom. Znači, Bajo, slušaj, Zdravko Čolić je tamo kad nisu postali ni internet, ali on postoji sada, živ je. Jeste, ali on sad primeran čovjek, Bajo, koji ima, ono, ima milion godina, Bajo, nije naš, ono, nije... Ovo je sad uvreda... Nije, stariji je dosta nego mi je, bote, koliko ima godina čovjek, ono, koliko ima... On je za sad tačno. On je legenda, da kažeš, on ti je legenda. Da, legenda, pa dobro, evo... On ti je legenda i sad... Znači, on ti je legenda koja, ono, sad ga boli uvo, da li može da izbaci pesmu ili neće izbaci ili će da izbaci na interesu, jer je već legenda i već je pečatiro. Cijel život radi muziku od kada je bio mali deca. I razumeš, ali na primjer ti sad... Interesovanje za njegovim privatnim životom. Konstantno, je li tako? Jeste. Prema tome, onda poenta priče, onda hoće. Ja sam namerno navela najviše. Čekaj da ti kažem, onda hoće, ali on je mudar. I on ne priča o privatnom životu. Čekaj, jesno, to je ispravno. Postoje ljudi koji vole da drže život na tasi. Čekaj, ali kad je bilo... Recimo, Ognjen. Čekaj, budi dobro, ja moram da te pohvalim, Ognjene. Čekaj, sačekaj, bre, gde se zapeo kao... Stani sad. Pocepaćeš nas kao ludak novine. Ali evo ga Ognjen pored tebe koji te... Je bre, bio je mali beba da peva i to. Ali Ognjen koji je pored tebe koji te upravo prijanja svoju ruku na tvoje rame. Nisi tad... Ja ne znam gdje si ti izašao kada si oblasio gdje što. Ne postoji ništa o tvom privatnom životu. Osim onoga da ti čakaš meni. Ali stani, ali Ognjen... Ali zato što je mudar. Kad si super star, Vendi, molim te, molim te. Šta ti je, molim? Ja ti molim. Sad čekaj. Kad si... Ognjene, ti si ne uzitio. Tako je, hvala ti me, tako je. Nesrećna noć, kada si draga nemoć, otišao u krvac.
tebo. Kod Martine Vrbos na časove pjeva. E. Samo da kaže ja jednu stvar. Završio si. Čekaj. Što si teko, čekaj, teko, čole, stani. Čekaj, samo da prođe. Stani. No, kaži ti nama, kaži ti nama. Stani. Čole je legenda. Stani, snimi me kamerman, gađu ću te patikom, Bajo. Slušaj, Čole je legenda, Bajo. I lik, ono, Bajo, ceo život radi tu muziku koliko ja nikad neću raditi, niti želim ali da... Ali Ognjen je legenda, pa se ne usitnjava. Ali nikad, na primjer, Čole je bio super... I Ognjen, ali nije... Ja sam navela primjer Čolića, daću ti 5 eura. Jednog u nizu. A Ognjen, evo ga sad ide s tvoje desne. Hoćeš da drugo odemo? Ne, nego drugo vreme bilo. Ama Ognjen je na društvenim prekini, kad ti ja kažem prekini. Ne, ne, sedi. Sedi, rešit ćemo posebno emisiju, moramo padne u nas. Ognjen je na društvenim mrežama. Molim te, kunici, kupit ću ti auto. Ja ti kažem da se forsira na društvenim mrežama i ne priča o privatnom životu, ne usitnjava se. U stvari, u tome što se ti usitnjivaš, on se ne usitnjiva i ti si ljubomoran. Sad ćemo, sve, ja se ljubio. Hvala ti, Nevena. Ja opet da me ožar. Nevena, dosta, stop, idem dalje s pitanja. Bukavam samo sekund. Ali imaš, evo, sekund, 20 sekundi, brzi. Drugo je vreme, postoji Inter, postoje fanovi, klinci koji kopaju, Bajo, bude ih po 30 ispred tvoje zgrade i ostalo. I da je, znaš, ono, slikaju te, gde god odeš, ne možeš ništa, Bajo, ne možeš ni ženu da prevariš, Bajo, ko čovjek. Razumeš više, kapiraš? Nego ko žena. Da, da. Znači, tako da ne možeš ono ništa da radiš, drugo je vreme. Tad je bilo vreme mnogo kvalitetnije da kažeš, ono, privatnije i ostalo. Ti danas ne možeš da pobegneš da ti neko privata. E sad, ali kako razlika, ti bežiš, objasni. Znaš koliko ja fanu imam? Ja imam više fanova nego Ognjen Amidžić, ludaka. Više ludaka koji vole mene nego Ognjen Amidžić. Ja Slovenijom ne mogu da prođem baš šetalištem, razumeš? Znači, nisu to isti fanovi Ognjenovi i moji. Moji su demoni. Oni ozbiljni, Bajo, ne znaš šta radi. Osjeći odgovor na ono asocijaciju. Ono, da, baš ono... Moji su gospoda, moji su završen fakulteti, moji da, Bajo, znaš, drugo je vreme. Mali, drugo je vreme. Znaš, koliko su ludi fanovi, brate. Tako je, hvala, idemo dalje. O, majko mi je. Da ispitam ovu stranu, pa ćemo gledati imitaciju i mislim da će nas se pridružiti, budi na stand-by-u. Sve dizajnerice, čuti. Pa ja, odlepio. Martina. Molim. Pored ljubavi svog života, zašto ti se još sviđa Srbija? Zašto mi se sviđa Srbija? Kao što sam rekla, zato što je jedna od najpitkijih zemalja u Evropi i što sam tako lijepo prihvaćena. A ti si malo prije pričao da si imao najbolje koncerte kod nas kući, jel da? Ne, pa ja, u Rijeci ja dosta, i Opati. Dosta gostujem po Hrvatskoj i mnogo je... Da su to priče malicioznih ljudi, jedinki, ali u globalu mislim da se jako volimo. Ništa ljepše nema kad čujem u taksiju, sad se vozim. Oprostite, možete me odvesti do Šimanovca, kako vi Hrvatice pričate. Tako isto mislim da postoji uzajamna ljubav, tako ne, mislim samo dizajnerica da moja lupa po opati. Ljude, da se ljudi generalno vole međusobno se vole, sve nacije i vere. Nije čak ni politika, nego jednostavno to je negdje ostalo iz nekih, ali evo kao što vole moju dizajnericu u opati, tako vole mene u Srbiji. Da. A, zašto si ispjevala srpsku pevačicu? Koga? Srpsku pevačicu. Ja mislim, o kojoj pričamo? Moraš mi došao reći koga? Pa ne znam, to mi je pitanje. Pa ne, moraš da mi kažeš. Pa evo, ja inače sam žena koja ne pljuje. Nekad sam često izađena iz konteksta, ako ljudi razumiju i ne razumiju, ali kad mi kažeš o kojoj se radi, moći ću točno da ti kažem šta i kako. Dobro, ovako je stigla, aj proverit ću onda umeđu vremenu. Par pitanja za vas. Da li ste verovali, ovo što su stigla, da će, kada ste se upoznali prvi put sreli u realitiju, završiti ovako? A, to mi je ne, iskreno ne. Ja nisam, ali iskreno. Mislim, toliko je bila turbulentna veza da to niko nije verao. I ovaj ponavlja onaj klip od Lepog Mići kad kaže ili se ženite ili se... Rastavljate. Ili ženi rastavljate na mir. Bora kaže neću se ženim, hoću da idem u inostranstvo da ribe ovo ono... Ali dobro, ja kad sam se smuo, sam ja sam znao da ćemo mi biti zajedno. To je bio test. On je to znao. Samo je on to znao. I niko više. Šta si mislila da nikad nećeš oprostiti? Njemu. U... Spisak i dugačak. Ali preko svega si prešla. Kažem, ja. Šta si u horoskopu? Znači da jesam, ja razblizanac. To znači da vredim i da sam se pokajao stvarno. Jeste, iskreno se pokajao pred moštima Svetog Vasilija. Jeste, moram kažem da ovaj nedanašnji dan, eto, 14. februara, ja sam netačno pre godinu dana na ovaj dan verio. Verio, stvarno? Tako je, da. Šmekeru, bravo, bravo. Što znači da je sad vreme? Vreme je da spremimo i svadbu i da to bude onako kako treba, već smo to i najavili. Iskreno ti kažem, Ognjene,
pozitivnu tremu, imam koliko sam svadbi odradio i pripremio i organizovao. Hoćeš li imati svoju svadbu? Da ću imati, pa našu. Pa to? Da. Šta me gledaš, vašu svadbu hoćeš li imati? Hoćeš snimati? Da, da. I to smo pričali baš od, juče smo pričali o tome kako ćemo to da izvedemo. Ne znam ko da vodi tu celu priču. E, ja se prijavljujem, ja sam se tokom dve godine mandata oprobala u voditeljstvu, vodila polufinala, promocije. Čak sam počela i da glumim, da se pohvalim na Pink televiziju u okviru jednog novog projekta. Eto, da se pohvalim da možda budemo i buduće kolegija, možda se, možda budem glumica. Ne, pitanje je šta ti ne radiš. Da. Bisica mora da je odlično, pazi ovo, sigurno ćemo, sigurno ćemo biti pobednici, s obzirom da ide u Indiju i da ima ovu numeru, Djelem, Djelem, ima ono jasno. Da, sve mi se negde tako poklopilo, nisam ni znala da ću ići u Indiju. I ona je to, iz ceo timu. Evo, Borova, kod tvoja svadba. Vodi Anja. Može. Otvara Martina. Naravno, prvi ples. Za mlade desingerica, pola sata, da deca ne dehidriraju, posle moraju sklonu. Znači, pi samo vodu, što ne valje. A nije on Branko kockice, kakva deca. Onda ide Đorđi i onda kad izgori, doleće Vendi i idemo sve patike za trče. Ali ti i Vendi, posle ovog performansa, ti krstiš patikom, a on ima patike za trčanje, u razredu. Može, ne, pa je ono... Šta? Šta se, same se stvari, znakovi pored puta, brate. Okej, par još pitanja. Brzih, spremite inserte da idemo za balkanska veselja koja kreću. Đorđi, da li ima nešto više od prijateljstva između Zone i tebe? Koje Zone? Pa ima, da, mi smo kolege koje smo se... Zona, bre, iz Ajde Zamprova. Nije, zapravo. Pa da, po tome je uzelo. Parking zona treća, 9.1.1. Treća. Pa šta se, muvaš sa kandidatima? Pa ne muvaš sa kandidatima. Zato nego smo imali zajednički nastup, seksi je bilo. Ne znam, ja se da ti ne mogu. I viš ti šta koristi? Ne moraš biti začin. Koristi položaj Bajo da zone kao zona. Dečko, znači, mi smo imali zajednički nastup, pevali smo moju pesmu, brate, ta pesma je, brate, lepa. To mi je inače jedan od omiljenih nastupa na IDJ show. Moram da popalim. Viš šta kaže žena, brate? E, dizajneri će malo bolje da se... Ti, brate, baci malo senzualnost, brate, u tvoju muziku. Ne, ženu, prijatelju. Dobro, baci senzualnost u muziku, ne, brate, u ženu, brate, baci svašta, brate, što hoćeš. Đorđi, da li imaš devojke, kakve devojke voliš? Imam devojke kakve volim. Da li imaš devojke kakve da? Da li si svestan da si trenutno najbolji frajer na muzičkoj sceni? Posle tebe? Posle Desingirice. Ja sam već sad, ja i Čola smo u penziji, mi smo mali. I mladi sam. Nije sedam banki. Svestan sam da imam neki karakter i tu heroinsku mršavost koju vole žene. Pa jebi ga, ne. Heroinska mršavost? Kakva voli? Vendi, upisuj, upisuj. Heroinska mršavost sa glavom! Upisuj! Sa glavom koštamo komarca. Ne, glavom, travo je da, kako? Ne, on je bakalar sa glavom glist. A ja sam tizmut. A ja sam tizmut. Bakalar. Ali ja sam da niko ne voli mršave kao bakalare. Tak, e, ovo je ekstra. I čekaj, još jedno pitanje. Šta misliš ko pobeđuje na Beoviziji? Na Beoviziji, Desingeric. Desingeric? Da, šalim se. Ne, mislim da... Mislim, ja bih voleo da ja pobedim, sad sve zavisi... Normalno, ba, šta je tu nenormalno? U kom smo u ovoj stanju svesti i to je to. Hvala. Desingerice, da li se plašiš Nevene? To mi je najveći strah, ba, ikada. Znači, jutro kad sam dolazio kući, ba, bukvalno sam ono bio u fazonu... Brate, znaš, ono, baš... Skapirao sam, kunete se, gledao sam ubrus ovako, je stavio i stavio sam ključeve na ubrus. I ovako razmišljam, ba, što se ja toliko plašim moje žene? Ba, razumeš? Kurem ti se. I ono u fazonu... Baš filozofski moment, ja vreme je... Da, ali u fazonu kažem, ja nemam razloga da se plašim moje žene. I onda ova žena najđe i ja ono, kao u fazonu, koji kurac. Pogledajte kako je Desingerica bio lep kad je bio mlad. Imam fotografiju iz mladosti Desingerici. Ali pitanje je, šta ćeš kad te prođe gas? Kako misliš? Da umre čovjek. Pa ja se gasiram liče ceo život. Razumeš? Dok živiš, se ga... E tako, Vendi? Da. A koliko je, brate, imati ženu koja je pored tebe, brate? Ne, stvarno, meni je Ćale jednom rekao da ćeš dobru ženu tražiti svećom po svetu, brate. Kako? Dobru ženu ćeš tražiti svećom po svetu. Što svećom liče, imaš blic na iPhone. Sad ga imaš, brate, tad ga nisu imali. Jel imamo fotku gde si Desingerice iz mladosti? Vidi. Auuu. Zašto se ovdje zoveš Čedo? Baš je Sladak, evo Telegraf, mi se smo iskoristili njih piše. Jesi ovo stvarno ti?
Jesam, a Maki, nikad ne bih rekao da ćeš odiš u ovom smeru, baš je bio drago. Da si radio sa obrvama, to mene zanima. Evolucija, ba. Razumeš, evolucija. Hvala, idemo dalje. Pitanje, da li si čuo za lažnog desingericu i Šapce, kako to komentarišeš? Ja ne znam, taguju me, dosta ljudi... Baš i Šapca, baš lažno. Nije, dosta ljudi, sad su me tagovali baš u Rijeci. Neki karneval je bio. Bio je u Rijeci karneval, najveći u Evropi. Da, i onda su u fazonu obukli su se i načinili se na desingericu i Zeru. Znaš, ono i dosta ljudi kao u fazonu me taguje na tako te... nešto stvari, pa se krivi to, znaš, ne znam, znaš, ono, kao, valjde je to, ba, normalno, otko znam, ne znam. Da li si podrška Maje Marinković u Eliti? Pa, što da ne, ba, otko, okej, Maja je super zajednička drugarica, ono, tako da, ono, što da ne. Neka, ako treba neko pobedi, treba Maja da pobedi, tako. Tako je, okej, to si ti rekao. Ali je Miljana Kulić, znaš tako. A ma da te zvao, čuo da si zvao za duet. Pa žela, bajo. Nije istina, ja? Pa žela. Ne veruj nječe. Oči da se zakači, bajo, tati na gas. Ne ide. Ne ide, brate. Ne ide, bajo.